Lijep pozdrav svima, ja sam Magic Leon i dobrodošli u moj najnoviji video. Da, kao što vidite po naslovu, gotovo je. Mogli ste vidjeti da od posljednjih par dana nisam bio nešto aktivan baš i na Instagramu, nisam bio aktivan na svom YouTube kanalu, da nisam bio aktivan na Jumbusu, za Jumbus već isto jako dugo nisam izbacio video, a sigurno se pitate koji je razlog, zašto? Pa razlog je taj što mi je više dosta svega. Znači ne mogu više jednostavno manipulirati sa 2, 3, 4, 5 stvari. I da, ne mogu snimati za Jumbus više, ne mogu snimati više za svoj kanal. Monika je počela snimat i da, iskreno i toga mi je dosta. Znači ona je mene 2 puta za redom prenkala. Znači ja ne razumijem stvarno, ja sam joj rekao da više ne mogu ja živjeti u nekom strahu, da ja ne mogu tu doći sjest i da jednostavno moram biti stalno na nekakvim iglama, da razmišljam hoće mene ona sad opet prenkat, hoće ja neki šok doživjeti opet ili nešto, tako da sam rekao jednostavno da je to. I da, gotovo je. Završavam s YouTube-om. Znate kad? Nikad ne završavam s YouTube-om, nikad neću prekinuti s YouTube-om. Da, dobro ste me čuli, nikad, ovo je bio sve samo jedan mali prank, malo sam vas zezao. Naravno, ne prekidam YouTube karijeru, niti Jumbus karijeru, naravno ovo je sve zapravo šala bila. Monika, pripazi se, znači ovo ti nije trebalo, 2 puta za redom si me prenkala bez da sam ti ja uzvratio, znači ovo što će slijediti će biti nešto totalno ispisivalo, znači pazi se Monika. Prvo me je prenkala da je pala u nesvijest u WC-u i da je razbila glavu, bla bla bla. Super, divno, bravo Monika. Onda je bilo sljedeće, ja sam došao kuć, ona je meni rekla da je trudna. Nemojte iš gledati taj video, nemojte nabijati preglede. Monika, nisi spremna šta ti čeka. Tako da, sretno, živjet ću u strahu. Naravno, ne odustajem, samo kukavice odustaju, tako da idemo samo jako, idemo samo dalje. Upalite like na ovaj video, pretplatite se na moj kanal, nabacite u komentar jeste se bar malo prepali da se stvarno mičem sa YouTube-a. Naravno, ne mičem se s YouTube-a, jeste normalni čovječe. Pa idemo sad biti još jači, prošli smo 35.000 subscribera, znači u samo nekoliko dana mi smo dobili 1000 subscribera. A mi se vidimo u novom videu, vidimo se, bok!